Ne znam što. Gdje je ovo? Vaša Kaškovina. Dame pitaš koji tu? Na šta liči ovo? Na šta liči ovo? Na šta liči ovo? Čekaj, Na šta liči ovo? odličnika skupštine, gledajte materijal. Jeste, okej, sve u redu. Nemate potrebe da pitate. Nemate potrebe da pitate. Ove ljude je narod izabrao, građani. Kako ruku me zustavljate? Kako može da budu u redu? Kako može... Što ste ovdje ako je sve u redu? Da, Što ste ovdje ako je sve u redu? to je sve u redu zbog čega. Što ste vi ovdje? Idemo, Što ste ovdje ako je sve u redu? Momčinov, što ste ovdje ako je... Izvini, što ste ovdje ako je sve u redu? Što ste ovdje ako je sve u redu? Nemate odgovor. Što ste ovdje ako je sve u redu? Koga štitite? Branko, ajde, prođi bre. Koga štitite? Nema. To bi vi trebali da znate ko je odgovorno. Ovdje da se pomeriš od merite se da prođemo ko ljudi. Pomerite se i pustite odbornika da prođe. Pomerite se, možda štitite ako je sve u redu. Molite se da prođe odbornik. Pomerite se da prođe odbornik. Čovjek je zastupnik građana. Njega je narod izabrao, građani to odlučuju. Odbornici, pomeri se, dečko. Alo! Na šta liči ovo? Pomerite se da prođe odbornik. Pomerite se odbornici da prođu. Policija ne pušta da se naši kući, aman! Kaj se mi policiju? Jel neko pravi nered ili koja opštinska? Koja opštinska ugovor imate da ne dozvolite da se neko prošli hodnici Opštinska uprava nema legitimitet. 5000 glasa su uprali. Svi su nelegitimni. Na osnovu čega vi znate ko može da uđe, ko ne može? Ovog trenutka Na osnovu čega? Jel imate vi evidenciju? Jeste nelegitimni, ne može i ovi da uđu, a ne ovi što rade. Da li vi znate šta radite? Molite se, pustite ljude da uđu, ljudi. Ko vam je naredio, pozovite ga i Šta ovo liči? Koja je ovo situacija? Ovo trgovina, o čemu šta je ovo? Šta, angažovala glas plaćenika angažovala da ne dozvole narodu da uđe u ono što je vlasništvo naroda, poreskih obveznika. Na šta liči? Na šta liči ovo? Slikaj mu, brate, molim. Na šta liči? Molim te, pa krivicu će popiju. Dajte mi legitimitet. Znači, najljubaznije vas molimo da se sklonite i da pustite narod da uđe, jer niste vi nadležni da odlučujete ko može, ko ne može. Ko ste vi? Tako da sve što radite je van svake pameti ljudi. Dajte mi ga legitimaciju, mimo što ste krenuli. Na šta vam liči ovo? Pa postavi. Na šta vam liči? Na šta vam liči ovo? Uzeo 5000, dok kreni ja sam uzeo 5000. Kako se zovete vi? Ko ste i vi? Pokažite nam legitimaciju, pokažite nam ugovor na osnovu čega i koja su vam ovlašćenja da vi ne dozvoljavate građanima da budu u ovoj zgradi. Mene se ne zgrade, ja vas ne znam. Evo, slika ovo slobodno. Evo moje lice. Što su odbornici?
Čemu pričate? Ljudi su stali na Kosovni. Ko su oni? Kaži mi Kosovo. Daj pokaži ugovor na osnovu čega ste ih angažovali i koje ovlađenja imaju. Pomeri se sa strane čovječe, pusti odbornik i da uši. Pomeri se sa strane. Otkud ti znaš ko je odbornik? Možda i ja nisam. Možda i ja nisam. Evo ga. Ajde, skladimo. Šta? Ajde. Čekaj, šta radite pravo? Ste svesni da činite krivično delo? Ste svesni? Ja sam diplomirani pravnik, ja vam kažem, vi činite krivično delo. Šta je vas smeka? Isfurali smo vas na silu, ajde. Maknete se jednostavno. Evo ga odbornik, ajde. Na osnovu čega? Ajde. Da li odbornik? Jeste. A otkud? Pa kako sad ti? Sad ti je hoćete. Mora Makse bre više. Makse bre. Čuješ li šta ti se kaže? Makse bre. Da pričate. Makse bre, brate, pa nemojte. Makse bre. Daj ovo bre. Ajde, meni ne dozvoljava. Ajde, legitimacije bre, ljudi, što ste pravi bre? Alo, Vi ne dozvoljava. gospodine, Znate vi šta radite? odborničke grupe guraš. Odakle ste vidjeli? Šefa odborničke grupe, jesi, pa evo ga snimak. Ja sam video. Čemu vi pričate? Evo ga snimak. Čemu pričate? Šta vi ovo radite? Ja ne znam šta je ovo. Koji je ovo kriminal koji radi? Mi znamo da oni imaju problema sa Po zakonom. statutu mogu da se obrate i građani da pristupuju. Zašto ne mogu da uđu da se obrate? Ajde sad mi kažete. Ko ne da? Evo čovjek kaže može. Zašto ste došli? Šta ćete? Evo čovjek kaže da može. rade, mi ćemo svi sve došli. Evo stanite na vrata ispod došli. Izađite svi. Tražimo predsjednik Skupštine. Ti shvataš nešto, ovde su 5 nelegitiman i on što je opozicija, a ne ovi što te naručili da radiš. Nikada se ranije nije dešavalo da privatno obezbeđenje štiti odbornike vlasti od građana. Nikad. Nikad. A što se držite ko kolo diga? Ovo je sad nova praksa. Pa jer hoćete konce da se pustite, vi muziko. Muziku i pusti pa nek igraju. Čemu pričam? Drugo... Ajde idemo svi. Zašto nođemo među građana? Znate mi statut grada? Mogu da pristupe i građani. Vi ne možete biti ovdje jer niste građani toga. Ajde bre, Makse bre. Ej, ja sam odbornik, mogu da kažem. Pusti ga bre, ej, halo bre! Halo bre! Pogledaj šta radi, ajde bre. Ne vuče me, nemoj ruke niko bre, ruke pozadi drži, ne vuče me bre, ne vučete bre. Ja i ti se znam Znači mu se vi Vršite se vi kako hoćete, nemoj na mene ruke da dižeš. Slušaj, imajte još odbornike da me sa 30 evra pipri. Imate odbornike još. Uzmite, pogledajte ko je odbornik. Imate odbornike još ispred. Da li ste svesni šta činite? Imamo pravo da vidimo ko Imate predstavnike medija. Što ste li da im zabranite medijima? A kako sam te slavio u papiru? Predstavnike medija koji su se uredno legitimisali. skloni telefon od Ja meni ja da snimam. Hoćete da nam kažete... Svaka vam čast. Svaka vam čast. A to što radite za pešaci. Ajde bre, pođite bre, počni iskuške. Pa ne, dođi vam. Izvolite pa stavite. Pomeri se bre, manda prođi čovjek. Goste vi, odakle si se? Goste, odakle ste? Oni su odavde ili? Voli neko zove, došli u Čirke brige. Meni ste tražili da se legitimišem kad sam prvi put... 15 miliona su platili građani ovo. Ajde ti vi. Svaka čast. Dajte da vidimo ko ste Svaka vi. čast. Nema ništa, nismo vidjeli, pogledajte. Transparentno. Alo, Evo i moja. Ajde sad vi nama pokažite vaše. Pokažite. Legitimaciju. Dajte da vidimo, ajde, mi smo se legitimisali. Vi ste meni malo pretražili kad sam prvi put ušla da se legitimišem. Gde ti je ugovor ovo što? novinar bre, pomeri si bre čovječe. Moraš da ga pustiš da
Novi si bre, alo. Ne gura ga bre! Meri si bre novinare da uđu I šta, i bre. opet će da prođe, šta da drži? Ste na agresiju da idemo, a? I šta si uradio i opet čovjek prošao? Pogledaj, slažeš se? Pa šta, pa ti Daj imaš me svi novinare. pravo, kako što ti imaš pravo, izvolite prođe. Sramota. I šta radite? Za sitan keš. Slušajte, niste li vi krivi? Onaj je kriv koji je pravio ovaj cirkus. Daj mi materijal. Daj materijal. Brate, slatki. Treba će zbog krivičnih prijava. A vi upamtite. E, a ste snimali samo značke u početku da vidimo koje su i šta su? Nismo. Da vidimo. Niko. I snimka ne. Ja na Sigurno ima nikada u životu špijun nisam bio, kurim. Ali vi snimajte sve ovo. Jesmo, snimili smo vas. Šta ćeš, šta ćeš? Šta da gledaš? U septičku javu. U septičku javu. Nije da sam... Koga da slika? Ja znam šta su bunđije i šta je buna, a vas me naučio šta su blokaderi, šta su patriote. Ja znam šta je rodoljub. To su blokaderi, brate. Ja znam šta je rodoljube, a vi ste patriote, blokaderi. Vi ste to sve izrazili. Može proći. Hvala bre. Ljubazni ste mali. Dobri ste, dobri. Kako je tamo Kako će ići kako može. Izvolite, izvolite. Niste legitimni, izlazite svi napolje. Svi do jednoga. Kakve odluke i odluke su vam nelegitimne, da znate. Svi ćete krivične da popijete. A i vi što branite tu što stojite, obrazložite vaše 5-6 hiljade što ste dobili. Šta me gledaš u cipele, brate? Šta me gledaš u cipele? Italijanske, bato, italijanske. Strani plaćenik, eto, ja ću ti kažem. Ma nije Versace, ni to. Ne mi rado.